spremite se za ludu avanturu u gradskoj čistoći. Krećemo! Imam devojku sa kojom sam 7 godina u vezi i teo sam da ozvaničim našu vezu. Ako hoće, nek uradi petoro dece, nek prvi spadne. Pa moja majka, da li je prihvata ili prihvata ono, to je njeno. Nema svadbe dok ne rodi dete. Dokaz moje ljubavi prema Elizabeti je na meni, što ćete sada vidjeti. Gde ženu da nosi na grudima? To žena treba nositi njega na grudima. I on je peder, pravi peder. Pederčina. Ti ćeš biti dole. Znam, dole. Dole ćemo da napravimo veliko srce. Generalna proba. Ljubavi! Hoćeš li se udati za mene? Ja se nadam da čim budemo zvaničili našu vezu, da će majka to shvatiti drugčije i da će nas pustiti da sami o sebi se staramo da brinemo. Radi gledalci, uskoro, znači prisustovat ćete kroz 2 minuta. Hoću da je poručim da je najviše volim, da ćemo ostati do kraja života, šta god bilo. Ljubav je najjača, nas niko ne može rastaviti. Ja vidi neki baloni. Ljubav, pogledaj mene!